svima, vi gledate novi video. Današnji video će biti jedan od horror videa. Da, tu je Marija. Ja ne želim biti tu neki. Da, današnji video je horror, zato što je igramo gru. Ok, već se šel na miš. Da, gdje smo bi ja igram. Ne igramo ovako, pošto ovo je prva verzija. Ne. Tu je protivnik. Ovo je tek prva verzija. Nisam znala. Ima i druga verzija. Fake bones. Dobro, šta? Fake bones! Ha! Ovo te greni. Ne! Bukvalno je greni je brat ovdje. A rekla sam da će biti greni. Ali popi smaki neće biti. Ne bi se pogledala. I da, današnji video će biti malo horor. Da, ovo je tek prva verzija, to sam već rekao. Pa, ako ćete pratiti ovaj serijal, da, ovo je serijal. Nije glup u Greni. Dam da vidim Greni, a ona mene ne vidim. Moje, inače, da, treća verzija će isto biti, ali u trećoj verziji ja mislim da ćemo bukvalno nasrati. Ovo bukvalno ne stoji ovdje bez vize. Ovo ovdje sigurno ne stoji bez vize. Ko je pravi ovu mapu, nek se barem malo potrudi oko ovog dizajna. Bukvalno, druže, vidiš, ne skontaš zašto je. Bukvalno, ima i druga verzija i treća verzija, ovo je prva verzija. Prva verzija, nećemo je snimat više. Snimat ćemo sad sve nove verzije. Neće sad bit ovih verzija. Ove bebaste verzije koje te ne plaćaju. Da, mene u Roblox Greni. Da, očekujte još videa Roblox Greni sa Marijom. Da, a meni se mora napinut mapka jer mi je pravi malo. Da, video neće još dugo trati. Ja mogu snimat 8 minuta. Čest. Nemoj me zezat. Najveći,
Najveća prevara. Svanu će dan. Ja se vidim bukvalno, Marija. Skejtati će. Bukvalno, kako malo će. Bukvalno, najmanji pjec. Jer mi može ovo zaista poslušiti. Bukvalno, sam izazivljena što pjecem. Bukvalno je propast. Ja sam mislila da se nakon može ići. E pa što? Sad su veliki problemi. Bukvalno moram u survival. A šta ako on mene vidi? Bukvalno sam moram. Bukvalno su jako veliki problemi. Pobjegao sam vani, iz kuće. Ništa, to bilo sve što se tiče današnjeg videa. Mi se vidimo. A, o, o.